A svečano obeležen Međunarodni dan devojčica u sektoru informaciono-komunikacionih tehnologija u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. Događaju je prisustvovalo 250 devojčica iz cele Srbije, svečano otvorila predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, Ana Brnabić, kao višegodišnja pokroviteljka ove manifestacije. Manifestacija koja se obeležava svakog četvrtog četvrtka u aprilu i ima za cilj da devojčice osnaži prilikom odabira budućih profesija, da ne podležu stereotipima, već da se rukovode ličnim interesovanjima i talentima. Prvi utisci su sjajni, srce nam je puno, čast nam je što smo ovde i drago nam je što smo danas stvarno dosta toga naučile. Naučile smo da gledamo svet svojim očima i da imamo mnogo lepši pogled na svet nego neki. Ovo za nas dosta znači, dosta toga naučimo i dosta toga nam, kako da kažem, prelepša misli. Nakon otvaranja, održan je panel koji je imao za cilj da se uz pomoć žena profesionalaca u svom poslu i njihovih priča o odabiru karijere, devojčice ohrabre. Uvek se zaista iskreno nanovo zahvaljujem koliko potencijala, koliko pameti, talenta, kreativnosti postoji u ovoj našoj Srbiji. U okviru događaja predstavljena je izložba pobedničkih radova takmičenja Uhvati ideju, koje Udruženje poslovnih žena Srbije organizuje 9. godinu za redom, kao i pobedničkih radova STEM, izazova koji je organizovao program Ujedinjenih nacija za razvoj uz podršku Ministarstva prosvete i Fondacije Petlja. Kad saberemo ovih 14 godina, zaista imamo impozantne rezultate. Znači, najveći uticaj je u stvari bio u direktnom upoznavanju sa preduzetnicama koje su uspešne. Zamislite jednu ženu sa štiklama od 12 cm koja hode kroz mašinsku salu i koja je sve to napravila. To je izuzetno utiče na ove žene, na devojčice. Predsednica Skupštine Srbije, Ana Brnabić, učesnicama skupa poručila je da nikada ne dozvole da im neko kaže da nešto ne mogu i da nije za njih.